Classe online. Pa, trebalo bi da jesmo. Mislim, piše end stream, tako da pretpostavljam da jesmo. Dobrodošli na stream. Dan, land from down under. Da budemo copyrightovani. Nije, evo piše i dalje da radi. Live smo! Poznati... Opa, dobro, to je normalno ovde. Marfi inače nikad ne spava. Ma, Marfi. Tu smo. Evo, nije loše ovde u zemlji ispod. Pa, verovatno na donjem delu mape sveta. Jeste. Pozdrav. Dobro došao na stream. Hvala što nas gledaš. Pa šta reći, ali do duše oni kada, kad im se sliva voda, sliva se na suprotnu stranu od naše. Tako da, sad, da. Jeste. Pa naravno, pa mi smo kao najbolje. Igra se uključuje. Tako je. Elem, ja sam već pisao o ovome, znači dva nova operativca su stigli, nova mapa. Ja ću ih ukratko predstaviti i objasniti kakva je njihova mehanika. Prvo imamo Grimlock, što na australijanskom znači saobraćajni špic. Ali znaš kakav Bojan je saobraćajni špic? Nije, nego onaj oko zgrade kad se svi onako vežu, kad niko ne može da makne. Jest. Elem, ona inače ima, samo da nađem biografiju, 102 kile na 177 metara. Tako je, pa klasična mama australijanska. Inače njen gadget... Može. Ma, ti znaš iz te epizode Simpsona kad kaže daj mi veliko pivo, oni mu donese ogrom pivonka. Preveliko je. I mačko je poručuje kafu, a ove kaže beer, coffee, beer, coffee. Ko, bi, fi, r. Tako da oni su ti. Inače oni su poznati po kulturi kola. Pobesnali Max je nastao zato što oni su poznati po toj kulturi friziranih automobila i nenormalnih konjskih snaga. A šta ćeš kad ti je prvi komšija jedno 3 milje od tebe, 5 milje od tebe, kad si u centru Australije? Moram nešto. Tako je. Recimo. Elem, znači njen gadget je zapravo za crowd control. Ona baci bombu koja izbaci iz sebe zamku koje se onda razmnožavaju po zemlji. I cilj je da one roamere ili eventualno ako postaviš bombu da ne može niko da je defuzira, da se ne izgazi par njih ili da ih ne pouništava.
A kad ih uništava, onda pravi buku, tako da ona je sasvim... Ako... Tako da, inače ima 36 godina, ta manje za mene, ali je problem u tome što... Nažalost, teško, pošto ona je lav, ona je 5. avgusta, ja nisam lav i ne slažem se s lavovima, tako da... E, a sad, referenca na Mad Maxa. Dakle, izvinite. Dakle, imamo Moizi, koji je australijanski slang za komarca. Inače, pravo ime mu je Max Goose, što je referenca na Mad Maxa. I Top Gun. Jeste. Njegov gadget može da zauzima protivničke dronove. Da, pošto je u odbrani, on može da zauzme drona, tako što puca u njega, taj uređaj ima AOE. Gde kao mali botić skoči na, Pest Launcher se zove. Mali botić skoči na drona i zauzme ga. Ali možda postaviš to i kao zamku, i onda kad dron prolazi, on naskoči na njega automatski. Ne možeš da ga pokupiš i ne možeš da ga izvezdeš napolje. Eto. To su... Gle, super stvar kod Siege-a je što je on dizajniran oko osnovnih operativaca. Tako da kad god izađe novi operativac, osnovni može da ga counteruje. Tako da, zaista, a i sve se na kraju svodi na to ko će koga upucati u glavu. Tako da, gadgeti su tu samo da naprave štetu jedni drugima. Tako je. E, pa ja ću odmah da startujem u Australiju, pošto dole piše Play Outback Multiplayer Casual. Tako da igramo... Jeste. Ne, a ovde kad izađe nova mapa, ona se promotuje, tako možeš samo nju da igraš ako želiš. Što ćemo mi raditi u ovom trenutku. Benzinsku stanicu. Da. Sada je omogućeno... Jeste, sad je omogućeno da glasaš. U odbrani ne možeš da glasaš, ali u napadu možeš da glasaš, gde će da se spawnuješ. Jeste. Evo, kao što vidite, imamo ovaj... Da, ti ćeš da budeš. Pa šta? Imaju njihovi motori, njihova vozila imaju ispred parkirana, čisto ono. Ništa, ja ću krenem da sipam ove pest lončare. Da, sad je urađeno da neke stvari moraš da sa klikom da... Pa da, ali opet, mislim... Malo je bez veze ako si ovaj... Evo vidiš, ja sam zauzeo drona. Ej, sad ja ga kontrolišem, evo. Ovo je moj dron. Ček da je Steam, da te nađem. E, viš, ovo je moj dron. Viš, skače. Al fore što te i oni vide kada... Aha. Pa dobro.
Da, nemaš. Nemaš holsterovanje. Oni su tamo. Tako je. A, to je Jackal. On je poznat po tome. Voli on to. Ja ću ovdje da je... E, ja sam ubio jednog. Duše, baš sam ga onako nubarski gađao. Oho! I umro sam. A tamo. Ubili su me. Ništa, posmatram tebe i naši gledalci posmatraju tebe. Tu je jedan. Ne, ta granata zapravo više služi da uništiš... Da uništiš ove prepreke između. Zido između. Čisto ti kažem. Nije njena svrha da... Mislim, možda praviš damage, nije problem. Ali uništavaš zidove ove... Ove drvene između. Koji se ojačavaju. Recimo kad imaš na primjer bombu postavljenu, pa između dve bombe. Da ne moraš sad da trošiš 50 metaka. Znači samo razneseš. Nema veze, ja imam jedno 300, tako da, neka. ja. Ubio ga je kroz njegovu iluziju. Ali dobro. Da, to je najjače, ono, partija se završi sa 5-4 i easy je. Ja ću da uzem Grimlocka. Veliko... A dobro... In Mother Russia. Pa jest. Pa dobro, pazi, ja ti kažem u stvari, ja uvijek doživljam kao counter 2 tačka nešto. Pa tako, da. Tako. To je zato što svaki deo ove mape ima svoju boju. Znači imaš plavu, crvenu i zelenu. I tačno možda raspoznaješ gdje se nalaziš u datom trenutku. A nemoj se. Imaš još jedan. Pa da. A, ima kamera s polja. Treba naći i uništiti. Ova je uništena. Jedan je na polju. Znaš šta, kad si napadač, jako je bitno da pouništavaš kamere na polju. Da te očekuju... Neočekivano. Ništa, mi smo poveli. Nema veze, imaš tačno označeno gdje se nalazi ovaj. Tako. Ništa, je ulazi malo onako divlje. Sad ću ja da iskoristim ovo. Vidiš, i to se sad množi. I to će i dalje se množi.
I sad vidiš, kad neko pokuša mi dođe s leđa, morat će da izgazi to. Ili da... A, ovaj mučenik nije ni znao. Pa recimo da... Ne! Ne mogu da... Zicer! Ali zicer sam promašio. Ništa, ostali smo. Ne veze. Au. Dobio je soljaru. To je jedan moj drugar nazvao kad smo igrali Metal Slug. I onda kad god je uzimao sačmaru, ono, shotgun. Uvijek je bila soljara, pošto je ona pucala ono... Tako je. Rešio si da miniraš. Tako je. No šta ti kažem? Nešto mnogo forsiraš Ruse, si ti rusofil u kojim slučajem. A vi pogodite kojom? Da, ona je moja vibe. Ying! Sam... Ne, to je Dokebi. Ying je ova što ima flash granate, kao slične kao ovaj, kako se zove, što je imuna na flash granate. Znači možda ih ispali mnogo, ovaj, onako kao baraž, kao kapkam što možda ispali ove kasetne i ono, ne utiču na nju, tako da možda uletiš u prostoriju. Skin. Dobro. A znaš ti s kime ja delim rođendan? Delim sa Tony Hawk. Ne, Tony Hawk. Emilio Estevez, to je brat od Charlie Sheena. Mislim da imaju još tu par njih. Tako da, ali ovo je baš ovaj lik u igri s kim delim rođendan. Inače ona se po loru zabavlja s ovim, kako se zove, o, imamo... Nema više. Je, znaš kako velika reloaduje? Gledaj. Ju, izvinjam se. Sad ću vidjeti. A, on je iza kamiona. Eno ga. Ubio sam ga! Dobro, ovaj mi je lik stvarno rekao, ali... Ja bih samo volio da je ova igra free to play. Mislim da bi to... Jer... 30 miliona. Oko milion računa i Uplay, Steam, PlayStation. Znaš šta, moj drugar slatki koga si upoznao, volao da govori u League of Legendsu, kaže, šta se ljudi nervirate, pa samo imam 10 smrti je. Pa nije.
Pa i ovdje generalno, ti ovdje svi dobijamo poene bez obzira da si zadnji ili prvi u timu. Oni su inače gore. Znači ovaj... Znači u ovoj igri možeš i da budeš onako observer, da uzimaš i samo da voziš kamere, da gledaš botove i tako dalje. Ko je tač? Aha. E pa... It happens. Ne, to je zapravo ovaj Japanac, on ima drona koji može da ošamoti. I on je trenutno negde. Ubili smo ga. Pa bravo, Boki. Ma nisi, šta ti? Pa da, zapravo igra ima tu tromost. Uzo mi je čovek. Defendera, šta ću sad? Ništa, ja ću uzeti ovaj pozdrav za mog druga Vuka. Uzet ću odbranbenu koja ima rođendan sa njim. Majra. Mir. Da. Pa da, to je zapravo da. Tu ne mogu da grešim dušu. E sad, Mira ima jednu posebnu sposobnost, koju će ti se, ja mislim, svidjeti, a to je što možda postavlja ove ogledala koja gledaju na jednu stranu. Dude. Ne znaš koliko je smrti na taj način nastalo. Jureći drona. Pa da. Jer ti imaš ljude koji su... Tako je. Između ostalog i to, da. Mislim, nisam ne razmišljao o tome, ali sad kad si pomenuo, da.
Fora je što se jedna strana ne vidi, a druga se vidi. Odlično je za pravljanje tih diverzija. Evo ih, s ove strane su. Ubio sam pogrešno. Da, to su ti čuvani momenti. A, misliš da ih kuvaš? Šta? Mislim da čak i... Ništa, ja ću se vratim na početno mjesto, zato što pod A ostali smo 3 na 1, a pod B mi tračuvamo objektiva, on neka dođe, ako mu se dolazi. Ma. Znaš koliko sam puta čuo tu priču da je neko AFK i onda sam popio metak. Očekujući AFK. Dobro, on... A dobro, on bi sada, znaš, da... Tako je. Viš, ja recimo ne mogu da vozim drona koga je zauzeo Moizi. Ali mogu da gledamo njega. Tako da... Ne, ja ću ovdje stojim... Tako je. Tako je, skuvamo kaficu. Ne, on se... Nije! Pa... Pa to, ja to kažem, to je taka navlakuša, znaš, kao, on je AFK! Ne, brate. E, vidiš? Pa da! Tako je. Ili ga ubi! Ovo je Vektor. Moje omiljeno oružje u PUBG-u, tako da... Ako nisi znao. Hej, vidiš, ja sam prvi. Deset ubistava, by the way. I kako se sviđa nova mapa? Ništa. Find another match. Ja nisam dobio. Ja ću bi volio da MVP-ovi, da MVP dobije veću šansu od ostalih. Mislim, ovako... Pa da, da dobije recimo 3%, eto, na 2% standardnih. Što opet... Jest. Pa da, ovako bio prvi, bio zadnji, isto ti se vrednuje. Šta, ako si prvi u gubitničkom i zadnji u pobedničkom, isto dobiješ. Ne može to tako. Nije u redu. Vratili smo se. Ili što bi rekao čovjek na početku Mad Maxa. I am the Knight Rider! Ne pogreš. A Knight... Knight Rider to je onaj prvi koji se skuca i izgine. Znam, 78. Pa ja sam 82. Ali gledao sam film kad sam bio mali. Što kaže moja mama, ja jedino čega se sjećam u filmu su one oči kada ovaj udari kamion, kada ovoga udari kamion na kraju. Zato što nekako iskolače neke oči napravi i to, u tom trenutku ga udari kamion. Inače, koji su plaćali u pivu.
vozačima kamiona. Jeste, i zaradio 100 miliona dolara. Na 300 hiljada. Na 300 hiljada zaradio je 100 miliona dolara. Dobro. Koliko sam video, trenutno je tužba od strane režisera, kako se beše zove, George, jeste, pa svih Mad Maxova, George Millera, za 7 miliona zbog nekih neisplaćenih royaltiesa. Tako je. Je ti skočio onaj na drona? Tako da u ovom trenutku ništa od Fury Roada. Ovde je... Neko je hteo da me minira, da. Kamera obično. Au! Pogodio me lik. Ubio me mučki s leđa. Mučki me ubio s leđa. Tako da u ovom trenutku nema nastavka Fury Roada. Bar za sada. Ništa, Boki, ja te posmatram, vidim... Kapkujemo na zamka. Pa šta da ti kažem? Okay. Imao si sreće. Ili nisi. Ajde, ubi ga! Ajde, dečko, vadi pištolj! Vadi ga! Vadi pištolj! A, to je... dobro, ovo mi nije loša ideja. Scope može da vidi kroz smoke. Dobro, to je. Skoči tamo. Bravo. Jeste. Ovo su ovi. Samo da... Ja ću da... nemam veze, ja te ne čujem, to je dobro. Ja obično pogasim sve glasove, često pogasim i sve ove i suparnička u tima, pa nek pišu u prazno. Nije to, nego sad si me podsjetio na onu scenu iz Suicide Squad, a kad kaže kao glasovi, oni mi govore, pa šalim se. Ne govore mi baš to. uzeo sam par dronova. I naravno, ubio me moj. Da je. Znači, moj me ubio. Ja se on ne znam šta kažem ovaj. Tako je.
I oni našeg, i mi njihovog, i oni našeg. Tako je. Tamo, tamo. Naravno, Boki koristi svoj čuveni famas. Nešto ne smije, evo me, evo ga moj leš. Viš, Boki, da, to sam ja. To sam ja. Fora što kada ja otmem drona, oni dalje mogu da vide kameru njegovu. Ne mogu ga kontrolišu, mogu da vide kameru. Eno ga. Bravo. Bravo, Boki. Idemo. Tamo bi trebalo da je, ili tamo? Boki, mislim da... eno ga. Samo polako. Boki, znači, no pressure. Dolazi ka tebi, polako. Dvojice su tamo. Pa ne igraš za svetsko prvenstvo i pobedi izgubio. E, ako će ti bude lakše, ubili su te na istom mjestu da i meni, tako da... Leži, naša dva laša leže zajedno. Pa da, jedan je kontrolisao drona i rekao je ovom drugom gde si i... Ovaj drugi te samo upucao. A to je... Da stvar bude još smješnija, to je mjesto koje se ja trebao da ojačam. Prema što me ovaj čovjek... Pa nije, ubio si čovjeka, šta ćeš? Šta je tek s onim... A šta je s onim Twitch streamerkama koje, mislim, obuku lepo dekolte i ne ubiju nikoga i onda kažu jao, jadna ja i onako se sagnu, u stvari ti im vidiš dekolte. I gleda ih 50 miliona ljudi jako failuju. Ušiti. A, ja sam isključio ceo chat. Tako je, topla preporuka od sada isključi chat. Ja sam sad u žutom delu. Aha. Ne vidi se. Nema ovdje mape. Da, da, zidovi. Znači još plavo, žuto i crveno od zeleno. Evo, ja ih i dalje tražim. Čuo sam sad da neko baca onu... Epo, onda su i oni i tu. Ja sam bio tu kod mehaničkog bita. Nema veze. Pa uzmeš termita. A ti voliš... Ti voliš eksplozije. Jeste, Boki, ali... Život nije sačinjen od lepih stvari. Možeš nekad prihvatiš i ružne. Bravo, Boki.
Oni su sve živo bacili na moju stranu. Sve živo. Sve u nas. Svaka čast, Boki. Bravo, Boki. Zauzet ćemo im izgleda. Zauzeli smo. Pa, bravo. Nego ja, meni je ponestalo ovih crowd control, ovih čuda. Kod Grimlock. Ali ona je odlična. Ma ne znam, nije on sam. Pusti. Da mu ja dam meso kad ga budem pržio da mi posoli. Evo ga, mi ima malo soli. Mada ne znam koje soli, da li je u pitanju ona morska. Ali koji su solti u pitanju? Ono mrtvo more. A dobro, pazi, dokle god nije Tuzlanska, šalim se, volim ja Tuzlansku. Dobro. Ubiše nam. O, dobrodošao. Imamo novog pratioca. Pratioca. Pa dobro, kill leader, da, ali. Trenutno smo 3 na 3. To je onako kako ja volim. Što bi rekao pokojni Leslie Nielsen u Golom pištolju. Ja volim košarku 1 na 1 sa što manje driblinga. Tako volim svoje žene. Jeste. A najsmešnije od svega je on je proglašen kraljem deadpan komedije zato što on je sve glumio dramski. I to je ono što je najsmešnije u celom filmu. Sve je ozbiljno je. Mislim, i prvi Airplane je snimljen da bude 100% ozbiljan, ono, kao sve dramski glumci. Tako je. Zapravo, kao, samo da vas podsjetim, svi računamo na vas. Ono, ljudi već se evakuišu. Samo da vas podsjetim, svi računamo na vas. A, ja ga ne čujem. Pa kažem, ima ovdje salty igrača isto. To jest, ne znam više koja je to kategorija. Šta je, nestao ti je ili šta? Ne znam, imam sam. Imamo još minut. Oni nešto kao pucaju.
koliko vidim. A, moguće da sam utišali smo igru da bi mogli da pričamo. Čekajte samo da ja vidim jednu stvar. Da, pa na 6% je. Izvinjavam se. Da, in game. Ne, ostavio sam stotku ovaj. Dobro, samo da ih... Izvinite, sad ćemo vratimo na 30, recimo, ne. Nego mi... Pa nije, nisam prvi. Viš da sam tamo četvrti. Ne, ja sam peti. Ti si bolji od mene, Boki. Ti si ispao bolji od mene. Evo, gledaj. Izvoli. Aha, čekaj samo. Desktop je smanjen za na minus 99 decibela. 9.9. Pa trebalo bi, mislim... Čekaj da vidimo samo ovaj... Pa dobro što da reš. Evo na... Aha. Ja se izvinjam, samo imamo probleme izgleda sa zvukom, hvala što ste ukazali na to, pa ćemo samo da pokušamo to da rešimo. Da ja vidim... Če, filteri? Nema. Ja kažem... Pa ništa, ja u ovom trenutku gledam šta može da bude, ovaj. Default. Izvoli. Čekaj onda. Aha. Trebalo bi da je okej, okay. E sad... To je čudno, zaista. Da, ja tebe čujem. To jeste što si. Da, tu nema ništa. Ne, ne pikuje. On je zvučnik pored. Sad te vi, sad bi trebalo se čuješ. Aj, sad ćemo da vidimo, testiramo samo brzinski. Zvučnik pored. E, sad sam se čuo, da, da. Ajde, ništa. Ništa, do sada sam pričao sam sam sa sobom, ali... Pa da, i ovo ste gledali kao radiodramu. Niste gledali kao radiodramu. O, bravo, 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 bravo.
Eto, ako ste se sad uključili, bukvalno nam čovjek nije rekao da zvuk ne valja, ne bismo. Tako da hvala ti, Miloše. Mihajlo Stream. Mihajlo Steam. Thanks. Hvala, hvala, inače. Mislim da čovjek je otišao inače međuvremenu. Ajmo mi još jednu. Ajmo. Što ne, dobro nam je krenula. I tamo mislim da napravimo Fire Emblem. E, da, znači, mislim da ja treba sve pravim što duže pauze od ove igre, onda sve budem sasvim okej. Okay. Jeste. Ili da igraš još više, pa možda ćeš da budeš još više okej. Okay. Pa ne znam. Kad sam pokušao da igram svaki dan, bio sam katastrofa. Ali vidiš, kad si na streamu, onda imaš neku, ono, motivaciju da budeš bolji. Moguće da je to. Pa jes, jes. A, dobro. Inače, sinoć smo, ne znam da si ti pričao, igrao sam sinoć Apex sa dva totalno randoma. Dobro. Nula mikrofona, ništa, samo pingovi. To jest, u jednom momentu je lik na kraju nešto rekao, neko od njih. Ali mi je bio potpuni win, mi nismo provalili da smo mi ostali među posljednjima. I kao sam jednom, you're the champion. I kao, okej. Ja sam imao Apexu situaciju, znači uključio... Užasno brzo su izginuli, posljednjih tipa 15 ljudi je katastrofalno brzo izginulo. A da. Ja sam imao situaciju kao uključit ću ja na Apex pred posao i krenem da igram i lik nas iskeriuje i budemo prvi. Nice. Tako da ima tih situacija. Suprotno od problema. Elem, mi smo... Ja ću malo da ode... Ja gledam da ovo malo miniram. O, brate, stani, hoće proći. Ja sam spremio par ovakvih pest launchera za ove. Neksi. Evo, Mihajlo, Steam nas zahvaljuje što smo... To jest, nam odgovara na zahvalnost što smo mu rekli da je mu kazao. E, super. Ne, stvarno, jako znači, dešava se stvarno nekada da ovaj... Propustimo te momente. Prešli su pošto... igrali i onda ovaj zaboravili. Pa tako je, da. Mislim, stvar je u tome što nas trojica, četvorica streamujemo i sajim s tim svako ima svoj kompjuter. I onda imaš situaciju da jednostavno neko sebi nešto namesti što mu odgovara. I onda kad sljedeći sedne da igra, ovaj, to ispane katastrofa. Ili Mirko, Mirko zaboravi da unmutuje test. Što je također okej. Okay. Ja ću pretpostaviti da će oni idu do dole. Huh. Jel pinguješ? Pingujem, ali samo sam ga ovako malo ožežno. Jesu svi na spratu? Ja sad ne mogu da vidim, treba mi neko sa kamerom, a to moram da budem ja. Se dere ovaj ruja. O, stay clear. Vidim dvojicu ovde, na kameri, evo. Tagujem, vidim. Okay, e, ja sam kod bombe ovde. Svih strana, čisto da jajem. Ja sam se zaštekao kod bombe najgore. Imam svuda barikade i svuda su ove moje mine. Ja sam kod bombe A. Ja sam u unakrsnu paljbu. Koji sam rank? Pa joj, ja zaista ne znam ovako ovaj... Na pamet. Samo platinum! Pa nisam neki rank, ali 141. level, eto. Ovde su. Pa da... ne, ja stvarno ne igram. Prvo, sad je ubisno... Ah, shit! Napisuješ. Izvinjam se. Upravo sam zabao sebe granatom. Kažeš, o kaka. O pu. Ja sam neću napišao da streamujemo tako što bi psovali, ali umjesto onih ružnih reči bi koristili sinonim. Entry device triggered, thank you. I to, naravno, bojanje mora da izgine. Ja volim da igram Kapkana zbog tih mina, volim taj mind games, ali... On ti preporučuje Frost da kupiš sljedeću. Što ona ima one, medveđe zamke. A znam, ali to ima jednu, ovo ima brdo. Ne, ima tri.
A, to je okej onda. Pa da, pa svi imaju po dve, tri stvari, tako da... Mm-hmm. Nije... E, evo ga ovaj Jackal što te pratio, oni prvi parti. Ha, što igra s nama, jel? Da. Znači... Kako si ti zapamtio taj ime? Kako si uopšte zapamtio i obratio pažnju na imena ljudi? Ne, nije u pitanju ime ljudi, nego... heroj. Ha. Nije isti lik. A, igrao. Dobro, to. Nego, dobro. Ono kad si rekao da teko trakuje, pa to ti ovaj heroj. Znam, vidim ikonicu. Izvinjavam se, telefon mi zvoni. Mora da je neki biznis bitan. Familija. A, jer reku, neko će ti ponudi 5000 evra. Uff. Pojavio bi se ovog sekunda na streamu i bilo bi... Ja sam mislio bi rekao, čovječe, streamujemo, pusti me! Pusti me! Jaj! E, kada već to pričamo, mada, to nam je u planu inače meni, barem za jednu ozbiljnu diskusiju na sajtu. Vidjeli smo naša zemlja, nažalost, ima neku akciju protiv gaminga. Ja sam što bombicu. I, pa to je jedan veliki cringe. O, ja sam našao bombu. Znaš kako, mi smo se zemlju u kojoj je lako priviti neke stvari. Naravno. Pazi, ovo je zemlja u kojoj je većina ljudi, ne tehnički nepismena, nego nepismena. Nažalost. Imaš proste ljude i to je okej, ja sam se susretao s ljudima koji ne možeš ništa da objasniti. Pa da, ali je, nažalost, lako tako zastrašivati ljude tim glupostima. I, pojavila se kao kampanja domaća u kojoj pričaju o standardnoj zavisnosti od igara, gaminga. Postoji, naravno. Pa pazi, od svega se može biti zavistan ako ono preteruješ. Ali preterivanje od gaminga bi bilo kad bi recimo 15 sati dnevno igre i ono, ne jeo ništa, ne disao, ne odlazi u WC i te gluposti. Ali hoću da kažem... Pita nas čovjek, hoćemo li igrati ranked? Pa ne, mi smo mislili malo da prikažemo ovu novu ekspanziju. Viš da mi je bilo ova s ovom mapom, jer ovaj... Nova je mapa, novi jer je novo, interesantno. Da, interesantno je. Ja sam napravio headshot ovdje. Jesi. Mirko, I did good! Pa bravo! I u tom momentu je izginuo, yes! Bok ti te ne treba hvaliti, ti kada da si hvaljen, ti odmah umreš. Ponižim ko počeće. Dočekao me kad najgore. U svakom slučaju, ta reklama ima scenu gde tako klinac, mlađi brat ide da se zove starijeg brata na ručak i ono je to ono, pušti ga da igram igriče. Mislim, tako nešto. Ali je stvarno nakaradna reklama i užasna i šta je sve moguće pogrešne poruke. Tako ono WoW breakdown kada dečku zabrane da igra WoW što je namješteno i onda on ide u sobu, onda se slači ono... Ne, da, tu mu je namješteno, ne da mu zabrane, nego mu je navodno njegov brat obrisao akaunt. Obrisao mu likove s akaunta. Yes. To je bilo namješteno, naravno, oni su na nekom ono random akaunt obrisali lika. E, ja sad jedan se... A onda je on snimio svoj breakdown. Ja sam pisao vest o tome, gde je istraživanje dokazalo da zapravo igre ne utiču na nasilje. Yes. Utiču na nasilje prema trenutno nasilje, tipa prema hardware, na primjer, uzmeš, slomiš miš, ovo ono. Ali to je više kao neka frustracija. Ali nikad igrači ne uzmu i ne tuku jedni druge zbog toga što je nešto. Naravno. Mislim, to je u neku ruku možda se kaže da je to filter. Koliko to glupo zvučalo. I ovaj... O, dobro, brate, mi je odušni uš. Meni su super ove likove koji se proderu. Reloading! Zone is blocked! Ide mi su u WC! I ostale stvari.
Potpuni mi hit. Potpuni mi hit. Da bi svi znali da oni reload. Zato što nisu idioti koji dođu kao, e Mirko, Mirko, e Mirko, Mirko, ta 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 ta. E Mirko, moram da reloadujem. E, ja sam ih našao par. Pošto nisu uništili kamere. Evo, brate, smoke kill, nice. Evo, beži mi, ženo. Kavijera je kriva. Bila je mnogo lepa, ja sam se zagledao nju i izginuo se. E, šta ti? Šta da ti kaš? Ništa, ja sam tako na lepe šta? Žene sam ove jako. Lepo je rat ratovati naročito s lepim devojkama. To si dao lanje na zvezde. Yes. A dobro. E, a šta ima u frižideru? Jackie, šta ima u frižideru? Pivo. Pa nema piva. Kako ne? Nema pive, popila se piva. Pa ne, a vidiš, ono čovjek otvorio frižider i stopit će se. Znaš ti koliko što posle, koji je to račun za struju? Ajde, crkne frižider još gore. Odmah moraš da kupuješ novije, znaš ti šta je to. Znači... A, ti nam dođe iz glave. Tako da što se tiče te kampanje protiv gaminga, ona je neopravdana, mislim. Jer onda možda po tome da kažeš, pa znaš li kako izgleda sportistima koji uzmu ono, kljukaju se steroidima i koji... Tuku svoje devojke, supruge, ovo ono, zbog toga. Roid rage i ostale. Jeste, ali o tome se ne priča, sport je zdrav. Ne kažem da nije da. Daleko. Znači ono, vest bila pre godinu dve, sportista umro, futbaler umro na utakmi. Kako umro je lik. Trčili, srušili se i dobio infarkt na licu mesta. Čovjek nije imao ni 30 godina, što najstrašnije. Mislim... I kao, bavite se sportom, please. It's health. Neću to da kažem. Bavljenje sportom je zdravo i treba se bavljenje sportom, ali... Jesi vidio! Bravo! Produo si ga soljerom. Ova šotka je tako zlo. Najbolja šotka je od... od Nemaca. Koji inače imaš, tako da... Oni su... moja omiljena šotka. Tako da, to što se tiče... traženja krivca u nečemu, ne, mislim da treba ljudi drugačije da treba da se bave svojom decom. I to ne mislim ono kao, ja znam da danas ljudi mnogo više rade i provode vreme na poslu, ali mislim u smislu, izvedite ih negde, pričajte s njima, budite im saveznik. Najjači moment u toj reklami je pred kraj, gde brižna majka kaže briznom ocu, koga nažalost glumi jedan od mojih omiljenih glumaca, takozvani Čubura, Kubura, i meni mnogo smorio sam se, čovjek mi je bio faca ranije, sad ovo je baš bio onako smor, i fonovo je najgore, sve. Dobro, on je unajem, nije on kriv. E, pa da, ali gde brižna majka kaže njemu, zvali su me iz škole, taj nije bio 3 dana u školi. I sad pazi, oba roditelja nisu znali da je njihovo dete od 15 godina 3 dana van škole bilo. Znaš ono, s 15 godina moji su znali, brate mili, te ne kad sam išao u WC. To je isto, mislim... Ni samo to, nego kao, mislim, ti si ono, govorio si svojima. Zašto si izostavio iz škole? Znači, koji je tvoj razlog? Jer si izostavljen u školi, jer si ovo, jer si ono, ne, igrice su krive. Da, inače, znate šta lik igra u reklami? Igra Apex. Igra Apex, a na drugom monitoru mu je PUBG wallpaper. Ja mogu da se kladim da ni PUBG Corp, ni EA nisu dozvolili ono, na takav način pokazivanje njihovih igara. Pa nisu, ali šta vredi. Tru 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 tru.
A gdje su oni? Can I get a ping? Ok, nisu u vešraju. Wow. Mirko, talk to me. Ubiše me. Ubili su me. Ovaj, izvinjavam se, ja sam se malo bio zanao u igri. Malo kako što se vratio u realnost, to je bila moja opcija. Postavljamo. Nemo što da uništiš. Dobro, ne veze. Ali smo napravili play. Pa bravo. He. I izjednačili smo se. Nice. E, znaš šta je stvar? S ovom igrom treba... Kapiram da je fenomenalno kad imaš full ekipu. Pa jeste, naravno. A ja mislim da mi nikad nismo skupili 5 ljudi da popunimo jedan tim. A ja sam molio ove moje, ali oni svi kao, znaš, kao smeta mi to, smeta mi ove. Kažemo, ne smeta ti... U PUBG-u što pola igre ne radi. Recimo, ispašće, prozivam jednog svog druga, ali on je rekao kao razlog, sad kao što je izbrisao igru, je što su resetovane komande. Kažemo, nije ti smetalo u PUBG-u svi oni lagovi i sve one, oni problemi? Nije ti smetalo u, ne znam, drugim igrama? Znači ti samo tražiš izgovor. Aha. Nećeš da igraš, kojiš neću da igram. A da ne pričam što imamo i dalje video gde igramo PUBG i ovaj... Mirko ima jednu izreku, ovo je najbolja igra na svetu. Kako on to izgovori, mi zakačemo neki kamenčić i eksplodiramo. U džipu. To jest, spektakularno se prevrnemo na krov istog sekunda. I ovaj, i izginemo. A mislim smo bojci imali pun health i nešto armora i svačega nešto. Ono je bilo... Oni su gore. Pazi, Monty Pythonovci ne bi bolje uradili ona. Jeste, to su ti. Ja inače imam partiju koju nikad nisam snimio, ali evo... Da se zakunem, znači života i moga. Da nisam palio metak, pobedio sam. Šta se desilo? Mi smo gledali replay. Znači mi smo non stop išli i u zadnjem... Zadnja, znači naš tim plus dva tima, ta zadnja dva tima, ovi su se napucavali, dječko je bacio granatu. A come on, ubio me lik već. Čovjek je bacio granatu i, ovaj, i ovi su ga ubili u međuvremenu, ali on sa svojom granatom uspeo ovo. Nice, hvala za osvetu. Ništa, evo. Ako želiš u osvetu, idi u prosvetu. Čovjek je bacio granatu i pobio ih je sve. I niste prvi smo pobedili. Ni, niko, metak nismo, mislim, opalili smo metke ovako, ali nismo nikog ubili. Da. Nice. Ne, to ti je taj moment u Battle Royale-ovima gde... Kao, ja ne znam šta se ovdje dešava, ali nekako sam u top 5 ljudi na mapi. Tako nešto. To mi neko pri... Da mi je Aleksej bre pričao, prvi put kad je pobedio u PUBG-u, ovaj... Mi je jedan metak ispalio čovjek. Isto. Bukvalno njegov drugar je igrao sa njim i nekog randoma su imali za trećeg. I ova dvojica su... Ne sve, ali... Napravili su par killova, a ovaj jedan čovjek ništa. Nije mogo se snaći u igri. Tako da veselim. Aaaa, Mirko. Šta ti kažem? A nemaju puno healtha, to je ono. Izrokali smo ih solidno. Jeste, ali... Ajde, džakale, osvetljaj. Obraz. Skeniraj to! Bravo, uzmi. A dobro. Kad smo povratili smo, počeli smo da gubimo. Ali pazi, ovo nam je prva da smo izgubili. Tako da, eto, cool.
Tako da ćemo završiti tu jer kao znamo kad smo poraženi. Jeste. U stvari odlazimo sa žurke dok smo najbolji. Tako je. Tako je. Krenuli su puštati bez veze muziku, mi se lepo pokupili i otišli. A šta ćeš? Ne moraš trpiš budalaštvo. Imam 20,5% šanse da dobijem lootbox u ovoj igri. Pa da, ali ne možda ga da neki sledeći put. Pa znam. Zato što Ubisoft. Evo ja sam se spremio da se odjavimo. Važi. Pa, to je bio interesantan odlazak u Australiju, moram da priznam. Sviđa mi se mapa. Baš je dobro. I plus ima taj... Da. Didgeridoo. Wom wom. Pa da. Još samo mali režiser Thor Ragnarok kada se pojavio. A tajkava i ti ispeče kiflice svima. Vaš. Hvala što ste nas gledali. Tako je, u ponedeljak će se družiti sa Bigijem. Ako imate neke želje, pozdrave, čestitke, šta biste da streamujemo, tu je uvek Facebook. Tu su ovde ovi komentari, imate još minut da napišete. Sa Bigijem se vidite u ponedeljak 8 uveče i do tada...